opet kažem da ovo je jako zanimljiv izbor, jako zanimljiva etiketa. To govori mnogo o nekim drugim stvarima, a ne samo ono zašto ste se vi, da prostite, uhvatili. Vi ste rekli da na trećem mestu Karić, a na trećem mestu su gledalci jasno i glasno izglasali nekog posle drugog koji nema veze s Karićem, možda sede blizu. A ja ću podići sada, evo recimo, pa Frana. Fran. Mateja Matijević se nalazi na trećem mjestu. Da. Šta misliš zašto? Pa mislim da je opravdano, mislim da svakako. Pa ja mislim, evo iskreno, ko neki njegov prijatelj koji je dobar s njim, ja mislim da stvarno on ima, koliko god on možda porica, on ima neke osjećaje sigurno prema Anđeli. To se vidi, mislim svakako. Kad je rekao, ja i ona nismo u vezi, ali u onog trenutka kad počne neki drugi da te u besu, rekao, mislim, ne možeš to reći ni u besu. Ako nekog, ako ona se njemu sviđa, to je garant. Da, pa to svakako. Ja rekao onog trenutka kad počne neko da je drugi muva, bit će se muva. Ja mislim da je to stvarno istina. Ovo sad isto malo prije, ova rasprava sa Šašta je imao kad je rekao kao da ga ne bi poremetilo, a vjerujem da bi ga poremetilo. Ja vidi se po njemu da je vezan za nju, vidi se da koliko vremena provode zajedno, koliko sve. Evo, iskreno, ja stvarno mislim da on ima neke osjećaje prema njoj. Možda sad hoće on izbjeći svu ovu reality, gogoto ako oni uđu u vezu, ako ovo, ne zna se kako su veze ovdje budu. Možda i pametno što to radi, eto, ako hoće sačuvati možda. Svaki pametan, svako ko je ušao u vezu u realityju, ta je propo. I svaka budala može, računajući sebe, da ustane tu, da ga osuđuje, da priča, aha, ovo ono. Ako nešto vredi, sačekajte, da prođe reality. Ovdje samo može da bude pakao. Ja znam da je to znači, dobro za reality. Onda sedimo da čute ljudi po sobama i da uzimamo pare od reality. Ne, ja ne, za mene je to pametno. Najbolje je pametno. Ovdje najbolje komentari. U vezi nema trzavica, bili bi vi pametni. Da li po čoškojima, da li po stolom, da li uspavaće u krevet, mislim. O tome pričam. Jednostavno, čemu da pričate? Ako nešto vredi, neće pobeći. Što vam je suđeno kroz prozor će vam doći. Ne sad i odmah. Ako je prava ljubav, sačekat ćemo. Ja se ne slažem s Mikijem zato što ovdje je veze koliko mogu da ti... Miki nije baš tako. Da ti, da kažem... odmognu, mogu i da ti... Zvoli Stefane, tiše ljudi! Ne slažem se s Mikijem, mislim da ovdje veze koliko mogu da ti odmognu i koliko je teško uopšte biti ovdje u vezi. Mislim da ako ovo sve ovdje prođete i sav taj, i ako budete imali i pritisak ili bilo šta, onda je to napolju, ojačava vam se ta veza i jednostavno ovo vam je najbolji test, najbolji mogući test za vašu vezu. Šta ti misliš ovo za Mateju? Mislim da, to je složio bi se sa... gledalcima, jednostavno mislim da Mateja dosta toga i krije i jednostavno bori se i sa sobom, kao što sam danas rekao i za Mensura kada sam ga naveo. Mislim da jednostavno pokušava da izbjegne sav taj pritisak koji bi imao u toj vezi, održava tu komunikaciju i taj odnos sa Anđelom na taj način, ali smo danas vidjeli da je jednostavno pukao i danas smo prvi put vidjeli Mateju onako kako treba da vidimo. Ljubomornog i evo vidite kako se sad Anđela smije. Mislim da to treba i da pokaže. Ona kaže danas da Mateja ne poludi, nekad ne bi ni znala kakve on, kakve osjećanja gaji prema njoj. Pa da, jeste, zato što je on onako flegma pokušava da bude flegma prema njoj, ali jednostavno eto, danas smo vidjeli da on u stvari ima i tekako osjećanja prema Anđela. Hvala ti Stefane. Ajde da čujemo i Krleta. Krle, dobro večer. Ne mora se Ja sve zbunim. Krle, da li je Mateja zaslužen na toj listi? Ljudi koji odbijaju da pokažu svoje osjećanja. Milane, nekog drugog podigni bolje. Martina, izvoli. Odluta sam neđe drugo. A znaš kako... Ne, baš sad kada si nava Mateju, bukvalno mi je ono logički najviše bilo da je Mateja, jer sam se bukvalno ono setila sad ove današnje situacije. Naprimjer, nisam baš sagledala ono, na svakoga pojedinačno. Tu se zna pojedini koji su, eto, s te strane kao da kriju to ili ne vole da pokažu i slično. Ali kod Mateja se to baš primetio, tipa kao kada krene ta situacija s Anđelom, kada ljubomoriša, kad krene da sikće. I onda se ono bukvalno ne ispušta neki glas, sad nešto da je glasan da ovo da ono, ali samo se zacrveni ceo bukvalno. I kreće da besni ovo i oni, to smo vidjeli ljubomoru kod Ša, eto, kada je Ša bacao rovca za Anđelu. Ili bilo koliko, eto, primetila sam kada prokomentariš Anđelu neki pozitivan način, on onako zagade ili mu bude prijetno. Ili u trenutku, eto, krene da pokazuje te emocije, a kao beži od vezi i ne želi da bude kao šator sa Anđelom ili možda ne želi te neki stres. Mislim da i takako ima emocije prema Anđeli, da on to vešto krije. Možda zbog, eto, tih situacija nekih
u trojici kada je bio sa Tarom, gde je možda imao prevelik pritisak i situacije i komentarisanja i svega. I još eto kada je ušao je rekao da hoće od samog početka da se ogradi od toga, da želi da se pokaže u boljem svetlu. Mislim iskreno da mu je najbolje svetlo sad trenutno tu uz Anđelu i da je Anđela neko ko zaslužuje da bude sa... Nije Mateja pokazao ružno svetlo ni u sezoni 3, ni jednog. Pa ne, ali on je želao kao u boljem svetlu da ide sam i da povi sam kroz reality. A ne da više sebe prikaže, ne opet u nekom odnosu da bude ili u nekoj vezi. Pa dobro, niste li ovde na... On je to sam, kažem ja da je tako, ali on je to tako rekao kada je ušao. Jeste, ali u vezama se ljudi pokazuju. Ma dobro, normalno da stvarno... I to mnogo više nego ova pojedinačna. Normalno da stvarno, on je vrlo očekivao da će komentarisati, da će pokazati sebe da sam plovi kroz reality i slično. Ali eto, opet je ušao, kažem, u tu vezu sa Anđelom, ali možda je donekli bio svesno da eto kada su krenuli da svi na Anđelu, da je ona najiritantnija, da ima jak glas, da ovo da ono. Pogotovo devojke možda koje eto imaju neke simpatije ili prema Mateji, pa eto postoji ta neka ljubomora i onda skaču na nju i na njega, ali sve nekako indirektno, ali imaju dovoljno veliku podlogu da bi skakale na njih dvoje, skakali na njih dvoje, tako da eto mislim da je zasluženo to mesto, ali u svakom slučaju eto ja se toga prvo nisam setila, ali eto bukvalno kad ste pomenuli ima smisla, tako da eto to je to. Hvala ti. Mihiću, ajde čujemo i tebe samo naočare, molim te, lepo ti stoji, ali moraš skinuti. E, je li ti opravdano Mateja na Znaš kako, Mila, moje mišljenje... Vi ste glasali za Rička. Znaš kako, Mateja je više navrata napomenuo da njemu veza može da odmogne ono što smo pričali. Sad, da li je kalkulacija, kao što je pričala Irma na početku, u tom nekom segmentu se slažem sa njom. Slažem se također sa Martinom da je u dosta situacija pokazao ljubomoru, što u situaciji sa Ša, u mnogim nekim drugim situacijama također. Da li je neka kalkulacija, da li ima neka osjećanja u spoljnom svetu prema nekoj devojci također, to možemo da uzmemo u obzir. Ja sam pričao sa njim dosta puta, rekao mi je da postoji nešto. Šta je to konkretno, ja iskreno nisam uspeo da primetim. Uglavnom, mislim da do kraja realitija možemo očekivati da oni stupe u vezu, to je definitivno. Da li će oni to uraditi i ostaje na vremenu da se vidi, ali mislim definitivno da su jedno za drugo. To je moje lično mišljenje. Da, ali ja mislim da greši to što kažete da ovde ne treba imati vezu. Pa zar nije lepše imati nekoga pored sebe? Mate je rekao par vrlo pametnih stvari. Milane, moramo da uzmemo u obzir da je ovo projekat koji je izuzetno težak na psihičkoj, na fizičkoj bazi. Mi mnogo dajemo sebe. Svaki novi ljubavni odnos može mnogo da nam odnese tu neku psihičku stabilnost da nam poremeti. Da li Anđela utiče negativno u nekim situacijama na Mateju i Mateja to primećuje i onda ne želi da ustupi u kontakt sa njom neki bliži, kao što je u mnogo situacija i on pričao kada god oni jeste malo sebično sa njegove strane. To je izuzetno sebično, Milane, sa njegove strane. Ali ja ga razumem. Zbog čega ga razumem? Jer jednostavno, nije reality kraj sveta. Posle realitya postoji svet, ali tako? Oni mogu da daju sebi šansu nakon realitya. Tako da mislim, Milane, da će definitivno ući u vezu. Malo jeste sebično sa njegove strane, ali mislim da je Anđela devojka koja će ga čekati do kraja i da će pružiti jednu drugu šansu posle ovoga. Hvala ti. Viktorija, da čujemo tebe. Na koju temu? A, Anđeli, Mateja. Pa što se Mateja tiče, pa smatram da se on, s obzirom da su oni na početku bili u toj nekoj vezi koja nije trajala puno i da se... Tri puta po dva minuta. Pa dobro, nema veze. Ali po meni, to što sada nisu u vezi, što su u tom nekom prijateljskom druženju konstantnom 24 sata, bukvalno, smatram da je to jače i da su sad ozvaničili vezu i da su se ljubili i tako dalje, s obzirom da do tog nekog seksualnog odnosa očito ne bi došlo. Tako da smatram da Mateja... Mateja, evo ja mogu da zaključim s obzirom da mogu negde da ga, ne da ga stavim sa Markom, ali da imaju to neko hladno, odbojno, da su oni ovo, da su oni ovo. Ono, a u stvari imaju tu neku emociju koja i tekako dobro prekrivaju, tako da smatram da Mateja ima neke emocije prema Anđeli, s obzirom da su evo od početka, kako je počeo reality, evo 6 mjeseci, oni su stalno zajedno. I mislim da mu je Anđela tu najbliža. Oni samo se ne ljube i nema ni to. Milane, sinoć sam i gledala kako je bacao Anđelu na krevet, kako se oni smeju. Legne ona njemu na grudi, miluje ga. Poljubi ga u obraz. Milane, smatram da oni imaju tu malo više od prijateljstva. Prošli put kad smo igrali igricu tu, Mićo, nemoj da mi upadaš u reč. U reč. Ali ne spusti nikad pogled. On nju to donio na internet. Milane, prosim. Ovdje kad smo igrali igricu, vidi se to kako se Mateja iznervira što se Anđele tiče, tako da smatram da tu nije samo taj neki prijateljski odnos
ima tu i nešto više. Mislim da se to kod Anđele i vidi, s obzirom da daje... A šta čeka, Anđelo? Što to radi? Čeka kraj realitija. Naravno. Pa šta čeka? Mislim da Mate ove godine hoće da bude ovako kao što jeste. Smatram da ju dosta sukob ovde ne dolazi, ne iznosi svoje mišlje, nego tu blebeću u bradu, tu sa Lepim Mićom i tom kompanijom. Tako da hoće da se sačuva, verovatno da se opere od prethodne sezone. A što bi se on prodao? Pa ne znam, očito neće da gledi, ili mu je ovako bolje? Nešto jeste od ta tri. Ona je bila operisana, on je nosio s foteljom. Pa ne znam što je uradio, tako sam ja stekla neki utisak svoj. Možda je pogrešan. Tu se pere, pa moraš znati od čega se čovek pere. On je prematari bio full. Milane, ispaka, hoće da se predstavi u boljem svetlu, smatra da bi mu odnos bilo kakav ovde doneo i svađe i tako dalje, tako da smatram da ima on emociju, ali da eto njima je tako super. To da li su u vezi ili da li se ljubi ili tako dalje ne mora da znači. Po meni je ovo bolje i normalnije. Ti bi ti mogla ovako da nemaš seks? Pa ne bi voljela, ali iskreno bolje ovako mirno nego da ludujemo, ali mislim da bez ludosti ne bi ih to ni radilo. Tako da, što se njih dvoje tiče, mislim da je to top. Sad što se Mateja tiče, mislim da i tekako ima emociju. Znači, voljela bi da imaš partnera kao što je Mateja? Ne bi voljela tako mirnog, ali... Mateja miran. To je to, Milane, ne moriš da me, ja sam se digla da dođem za sto, ništa se... Samo sedi. Da čujemo i Viktorinog dečka. Marka Osmakčića, dolazi iz Švice. Da se tiče Mateje, ovoga, ja mislim da Mateja, generalno, evo ja ću prvo pričati o jednoj drugoj sferi koja nije možda ljubavna. Ja mislim da Mateja generalno, i tu će se možda i malo složiti, je on, možda se Viktore krivo izrazila, on je ovu sezonu išao da iskoristi, da sebe predstavi u što boljem svijetu. Ne da se on opere. Možda on i u trećoj sezoni, nije on sada ništa toliko fatalno radio, nego on je možda odlučio da stvarno sebe predstavi u što boljem svjetlu. On kaže, došao da pokaže svoje talente, pa nije ovo ja imam talent. Pa dobro, ne to. Ne, nego generalno da bude ono stvarno, što se kaže, momak na mjestu. Ja sam, znam, na početku sa Stanijom, čak u Čošku, generalno kad smo pričali o ljudima, i tako smo se isto nešto znali uvatiti. Mateja, ona kaže, meni je Mateja na mjestu, ali nekako je hladan, djelo je hladan. Ne. Mateja po meni nikako nije hladan, jer tu su nekako ti, tu kad prorade lavovi, on nikako nije hladan. I u momentima mu se vidi, kad pogotovo danas, na primjer, kad se raspada sa Ša, on gori u sebi, on bi najredije eksplodirao, ali on se toliko dobro kontrolira i svoje osjećaje toliko suzbije nekako u sebi, da on bi, kad bi njega možda pustio van ovih kamera, on bi ponekad i ludovo, ponekad bi i češće možda opsuo, ponekad bi, kao što smo ga jednom vidjeli sa Deniz, kad si lupo krevet, možda bi to u nekim drugim situacijama možda i češće bilo na neki način, ne toliko možda ekstremno, ali on to jako dobro suzbija i to nije ništa loše, tako da s te strane. Šta se tiče Anđele, i tekako, on ima neku vrstu simpatije prema Anđele, to znam. Anđeli, prema Anđeli, prema Anđeli. Ma nije, skonto sam ja, nisam razmišljao Anđeli, da, normalno. Kako ima veze i da mislim Anđela? Kome, da. Ovoga, tako da, ima on simpatije, ali sad da je on ludo zaljubljen, Milane, onako da on stvarno nju vidi kako će on nju jednog dana želiti, mislim da ne. Probao je dva puta, vidio je tu gdje ima nedostataka, njemu, ja mislim, na kraju krajeva treba stvarno cura, bez da se Anđela uvrijedi, i on to isto zna, koja ima malo te neke vatre, te neke malo ludosti, koja bi njega ono dopunjavala do maksimuma. Daleko od toga da njemu Anđela stvarno nije maksimalno draga. I mi smo isto takvi generalno lavovi. Mi kad nekoga zavolimo kao prijatelja, imamo mi tu i dozu ljubomore. I kad je prijateljstvo u pitanju i kad je ta pažnja u pitanju, znači on je nju stvarno zagotivio. I ona je njemu maksimalno draga. I nema od toga, to je neosporivo. Ali da sad on stvarno tu neku ljubav suzbija prema Anđeli, o kojoj možda ljudi misle, mislim da tu gledalac se malo prekalkulirao. To je moje mišljenje, može se Anđela ljutit, ne ljutit, ali da on nju i ovako gleda kao kvalitetnu curu, da je sutra ona... Samo ti se ljudi! Znači, Mateja po meni spada isto među stvarno ovdje inteligentnim momcima. Znači, on će dobro sve objektivno za sebe nekako stvariti u glavi, on zna da je Anđela i tekako kvalitetna, perspektivna, da je stvarno za majku ili za ženu sutradan primjer. Ali, ono iskreno što se kaže da njega maksimalno do koske nešto radi, mislim da to nije taj tip, ali ipak zavolio i bit će uz nju, ja mislim, do kraja realitija, ali da to je taj pravi plamen, mislim da nije. Eto, toliko od mene. Okej. Da čujemo Anđelu.
Anđela, jesi očekivala Mateju uopšte na ovoj listi, jesi, jel da? Ja sam njemu sad u sobi na reklamu rekla, kažem, neće da pričam o tome, rekao, ako ti ne budeš izglasan, onda gledalci dobro ne vide. Tako je, dušo. Ne, Milane, stvarno. Danas, eto, da se vežem samo za tu situaciju, a prvenstveno da se vratim na radio, on je do sada osporavao do radija. Ja ne znam kako njemu došlo da kaže te sve stvari koje je rekao. On je osporavao da nikada... Da nikada ne bi ušao u vezu sa mnom, da apsolutno nikakvo osjećanje prema meni nema, ne kažem ni kako da sad ima. Kako sam počela da oblačiš uske haljine, totalno promenio mišljenje na tebi. Dobro, Milane, moguće. Jeste. Ne, stvarno, na radiju se... na radiju... na radiju se odjednom nekako otvorio kod Ša, kad ga Ša pitao za taj odnos. Nije on rekao konkretno, ej, ja bi bio s Anđelom, ej, ja imam pravo njoj, ne. Ali je ostavio prostora da nikad ne može da zna šta će da bude, da sam mu posebno draga, da me gleda na neki, eto, da sam mu najdraža osoba i sve te neke stvari koje je ranije govorio, apsolutno ne, nikako. Osporavao je sve što se dovodi u pitanje sa mnom na tom nekom emotivnom, jel tako, odnosu. A onda je to na radiju malo drugačije predstavio samim tim, ne da on meni daje neku lažu nadu opet da kažem, nego da nikad se ne zna šta će da bude, da treći put kada bi ušao u vezu, što je rekao i na pitanjima novinara... Stalno tamo pokazuješ nešto. Aha, da tu si gledala ekran. Da, na pitanjima novinara rekao je da kada bi treći put možda potencijalno ušao u vezu, da bi to moralo da bude toliko sigurno da prosto ne bi ispalo kao prva dva puta. Tako da, prvo na tu situaciju da se ostanem, a drugo danas. Eto, prije toga sam ga i navela, rekla sam da je on za mene broj jedan, zato što prosto sa njim najviše vremena provodim i smatram da sam zaista primetila kod njega neke stvari koje, eto, i na klipovima smo mogli da vidimo gdje on, pogotovo na onom ljubavnom klipu za zaljubljenih, gdje eto se vidi to da on mene hoće da zagrli, da poljubi i što kažeš, mi ležimo na krevetu i pričamo i stvarno provodim 0-24, onda dođe i kaže tako neke stvari, ali opet danas na sastanku jeste malo onako pokazao kada se raspravljao sa Šadom, je stvarno stalo do mene. Sad koliko, kako? Ne, ja sam se nasmijala, upravo je Stefan, stvarno. Meni je prvo bilo neprijatno što je meni rekao, sad lažeš, ustani, reci što si meni rekao, onda sam mi rekao, stvarno mi je bilo neprijatno, s druge strane, naravno, onda mi je bilo drago, jer sam prvi put vidjela onako da on ustao, do duše nismo imali takve situacije. Da ti je vredilo da čekaš. Pa nismo imali situaciju do sad. Da, nismo imali situaciju, ali opet, eto, u toj prvoj situaciji koja se desila, on ipak ustao i rekao je, da, stalo mi je da ne možeš takve stvari da radiš. I prvi će da šestica osnima svoju djelosti. Evo te, Mića, stvarno si me... Ja sam već čestitao. Dobro, to je istina. Ali sad, da. Čekao je 12, kao. Hajde čuvaj i tebe, Mateju. Hajde čuvaj i Mateju, ti se ljudi... Srećan 8. mart svim ženama.